Izgradnja Beogradskog metroa, kako je ranije najavljeno, kreće sredinom novembra meseca. Građanima je omogućeno da u narednih mesec dana imaju uvid u plan generalne regulacije šinskih sistema u Beogradu i daju primedbe. Koje su primedbe, mogu li i hoće li biti uvažene, da li se metro gradi po meri građana ili po meri Beograda na vodi. O tome, između ostalo, govorim u temi jutra. Razgovaram sa bivšim gradskim arhitektom Đorđem Bobićem i Milošem Vučkovićem iz inicijative Po meri metro. Dobro vam jutro, dobrodošli u novi dan. Šta znači pre svega evo, uvid u plan generalne regulacije šinskih sistema i koliko to jeste mogućnost da se nešto u zamisli o metrovu promeni, da se na to utiče? Ovo je drugi korak u javnom uvidu. Prošle godine je bio rani javni uvid. Bilo je dosta primedbi stručnjaka, laika, građana i tako dalje, čak i nekih institucija. Ništa nije usvojeno i sada se stvar ponavlja. Potpuno isti plan je predočen građanima i ja sam krajnje skeptičan, da budem vrlo otvoren u odnosu na to. Mislim da cela priča nije dovoljno građanima prezentirana, ne samo oko funkcije metroa, oko linija, oko njihovih pozicija i tako dalje, nego i oko onoga što je takođe za građane veoma važno, to je pitanje novca, finansiranja. Mislim da ta cela priča koja je od negde tamo početka 2000. godine, kada su po starom planu koji je radio gospodin Jovin i gospodin Katanić i gospodin Maletin, to je bila jedna veoma ozbiljna studija i projekat u krajnjoj liniji. Sada je to zapravo prezentirano na jedan potpuno drugi način i nema nikakvog zapravo realnog i stvarnog uticaja na celu beogradsku situaciju. Pretpostavljam da će i ova javna rasprava ili javni uvid, kako se zove, koji je zakonom obavezan, proći bez ikakvog uticaja na ono što je predloženo. Vlast će terati tu svoju priču kako je već nacrtana. Previše su duboko zagazili u celu tu priču da bi sada mogli da je povuku. I to jeste ono što je opasno. Da u novembru i kreću radovi. Cela ta, recimo, priča sa tom prvom linijom koja obilazi Beograd, zapostavlja nekih pola miliona građana Beograda, ostavlja ih na postojećem sistemu. Nema nikakvog funkcionalnog efekta ili poboljšanja u gradu. Upravo na tih pola miliona građana ukazujete i vi, Miloš, tako, kroz svoju inicijativu da ponovimo o čemu je tačno reč. Da, suština priče je, da se nadovežem na gospodina Bobića, u februaru prošle godine bio rani javni uvid plana generalne regulacije i tako dalje, suštinski plana metroa koji je sada na javnom uvidu, gde su date dve varijante prolaska te prve linije. Predlog je bio jedan koji je dat od strane Urbanističkog zavoda, nismo to mi, da kažemo, stručnjaci i aktivisti iz udruženja Po meri metro crtali, već gradski planeri su dali varijantu da posle sajma skrene na novu glavnu železničku stanicu i klinički centar Srbije. Nova glavna železnička stanica je centar i međugradskih vozova, brza pruga Novi Sad-Beograd se završava, govori se sada o pruzi do Niša, a takođe i suštinski imamo najveću bolnicu u Srbiji koja ima milion stanovnika. Mi smatramo da ovaj metro nije po meri građana s obzirom da izostavlja najveću bolnicu u Srbiji i glavnu železničku stanicu, a između ostalog zapostavlja i 70.000 stanovnika južnih gradskih naselja, Ceraka, Vidikovca, Labudovog i Petlog Brda, koje su zapravo i pravljena urbanistički od 70. godina da kroz njih prođe metro. Mi smo u februaru prošle godine, što je prošlo ispod radara, shvatili šta se dešava. Tada još uvijek nismo imali udruženje, već smo faktički kao pojedinci podneli primedbe i desilo se što se desilo, pandemija koja je, znamo dokle se došlo s time. I evo, dočekao nas je taj novi plan gde faktički su izbačene te varijante preko Prokopa i kliničkog centra, već zapravo je ostavljeno da metro ide pravo od sajma Savskom ulicom pored Beograda na vodi. Faktički mi imamo situaciju da će taj metro zapravo sve od negde
od Ade Cigalnije pa do Savskog trga ići isto kuda i tramvaj. To je 3-4 km, što je malo apsurdno samo po sebi. Koliko je, da kažem, moć za uticanje i podnete, moguće usvajanje podnetih primetbi veća formiranjem udruženja građana, odnosno inicijative? Sad ste pomenuli da su prethodno primetbe podnošene u svojstvu pojedinaca. Tako je. Suštinski, udruženje je samo način da mi budemo malo fokusiraniji. Mm-hmm. Sve zavisi od toga koliko ćemo skupiti potpisa s peticijom koja je sada u toku i koje pozivam građane da mogu online da potpišu, a i u narednom periodu ćemo ih skupljati peticije, pogotovo na južnom delu Beograda, Vidikovcu, Ceraku i tako dalje. Sve zavisi od toga koliko se građani aktiviraju i zainteresuju za ovu temu. Problem je u tome što se metro obećava od 70. godina. Veliki broj građana je skeptičan. Mi smo stava da će metro biti građen s obzirom da je verovatno prvi put obezbeđeno finansiranje zahvaljujući kreditima Narodne republike Kine i Francuske. I naša ideja je to na neki način da pokušamo da dođemo do metroa po meri građana. Mi nismo protiv izgradnje metroa, ali smatramo da postoje nedostaci koje ako sad ne ispravimo nećemo nikad. Jer kad se kopa metro, to ostaje za uvek. To se ne radi više puta, da. Tako je. Gospodine Boviću, kolika upravo jeste mogućnost da primetbe građana budu usvojene? Da li je u ovoj fazi, kada smo na 2 meseca do zakazanog početka izgradnje, zapravo za tako nešto formalno i praktično i kasno? Ja mislim da je akcija o kojoj smo sada čuli je veoma važna. Kao i mnoge druge koje se stvaraju, građani, stručnjaci kažu svoje mišljenje. Ali u ovoj situaciji, iz onoga što smo imali iskustvo sa Beogradom na vodi, gde je preko 2000 primedbi bilo, pa ni jedna nije usvojena, postoji mogućnost da se slična situacija sada ponovi. Država i grad su predaleko otišli u ovom poslu. Urađeno je nekoliko desetina raznih predprojekata, studija i tako dalje, da bi se zapravo sve to iskazalo u ovoj situaciju, u ovom planu koje sada prezentiram građanima. Ja sam dosta skeptičan da će tu moći nešto da se napravi, ali to ne znači da ne treba odustajati od inicijative, od protesta, od sugestija, od predloga kako da se to popravi. Ono što jeste tu suština, ona se u dve stvari vidi. U jednoj, nekada je bila osnovna ideja ta integrisani gradski saobraćaj koji podrazumeva gradsku železnicu, metro, tramvaj, trolejbus i tako dalje. I to je u ovom planu pokazano, ali tek za neku veoma, veoma daleku budućnost. Pitanje je ko će od nas doživeti to, jel? A druga stvar je pitanje novca. Obezbeđene su sredstva od Francuza, od Kineza, ali to su sve krediti. I to ćemo mi vraćati. Pitanje je da li je Beograd, građani Beograda i beogradska preduzeća, institucije sposobni da izdrže taj teret koji će decenijama trajati, a da pritom rezultat, to je suština, rezultat toga ne bude odgovarajući. Mi imamo tu prvu liniju koja će početi da se gradi, koja ide tamo negde od Mirijeva, pa onda ide uz Dunavsku obalu, pa preko Trga Republike silazi opet do Save, pored Beograda na vodi, ide ka Makišu. Nekih 70% te linije, dužinu, je nenaseljeno. Argument je tu će biti nekakva naselja. Da, ali šta se dešava sa onima koji već žive u Beogradu, u centralnoj zoni Beograda? I imaju problem sa kretanjem kroz grada. Oni su potpuno zanemareni, zaboravljeni. To ste i rekli jednom da će zapravo centar grada najviše istrpeti. Pa ja mislim da će to biti veliki problem i da se tu nikakvo poboljšanje neće osetiti, jer je izgubljena veza sa, recimo, gradskom železnicom koja prolazi kroz Prokop i Vukov spomenika, tek neka treća linija će obezbediti komunikaciju sa tim sredstvom. Dakle,
treba govoriti, treba stavljati primedbe, treba predlagati, jer je to jedini način da građani shvate da postoji nekakav ozbiljan problem koji preti Beogradu. Ova vlast radi svoj posao. Ja sam čak i vrlo sumnjičav prema tome da će tu u novembru početi da se radi. Možda će tamo početi neke zemljane radove na Makišu ili tako nešto, ali to nema nikakve veze sa samom izgradnjom metroa. Prosto predizborna kampanja traži da se građanima ponudi nešto spektakularno. Još jedan uočljiv projekat. Uočljiv problem. A onda dolazi do onog što moram priznati da me to nervira. Predlaže se građanima da u nekakvoj anketi biraju boju, dizajn budućeg metroa, što je zapravo liči na nekakvo ruganje građanima. Znate, vi ih zadužujete za 4,5 ili 6 milijardi evra. Ne pitate ih za liniju ili potrebe. Ne pitate ih kuda će taj metro da ide, da li im je koristan, da li im je dostupan, što je suština, jel? Ali ih zato pitate kako će biti ofarban vagon. Na koju stranu će ići, pretpostavljam da ste već pripremili primedbe koje ćete tokom ovih mesec dana kao inicijativa izneti? Da, samo bih htio da se vratim na još jednu stvar. Ne bih rekao da je problem, ali ovo je velika tema zato što oko pola kredita od tih 4 ili 6 milijardi dokle dođe suma će otplaćivati građani Republike Srbije. Sad se postavlja pitanje kakvu korist ima stanovnik Surdulice, Niša, Požege, Subotice koji će otplaćivati Beogradski metro. I zbog toga insistiramo na toj novoj glavnoj železničkoj stanici Prokop. I donekle, oko teme tog biranja metrovozila, zašto je dato samo građanima Beograda da biraju to metrovozilo? S obzirom da će otplaćivati građani Republike Srbije, koliko god je to problematično, trebali su daju svim građanima Republike Srbije, jer bilo gde da se neko nalazi dole od juga Srbije do severa, on će otplaćivati taj kredit. Naše primedbe su faktički veoma slične onima što su bile još u februaru prošle godine, a to je da se insistira na javnom interesu, na tome da se pokrije najveća bolnica u Srbiji koja ima milion pregleda godišnje, nova glavna železnička stanica koja se zapravo sada privodi kraju, završava, imaćemo 40.000 putnika dnevno na toj stanici, koji će onda presedati na jednu, dve, tri autobuske linije da bi nekako došli do centra grada. Njima će trebati po najavama 40 minuta iz Novog Sada, do nove glavne železničke stanice i koliko još će im trebati još toliko do centra grada. I onda se postavlja pitanje zašto mi imamo pruge od 200 km na sat ako mi nismo rešili gradski prevoz. Suština jeste svega da će metro da izmeni način života. Veliki broj autobuskih linija će biti i ukinut i da kažemo, skraćen, GSP će manje dobijati subvencije. Ovo je veoma bitna tema za koju po nama treba da postoji javna diskusija u svakom pogledu. I imali diskusije sa izuzetkom evo ova dva javna uvida, odnosno mogućnosti javnog uvida? Pa evo, ja sam, da kažem, imali smo i neformalne kontakte sa urbanistima koji su nam ukazivali da su postojale javne rasprave za neke ulice simbolične u prigradskim naseljima, dok diskusija o metrou faktički nema, gde bi došli recimo profesori sa arhitektonskog fakulteta, građevinskog, gde bi uopšte neko mogao da diskutuje van onog osnovnog bazičnog nivoa koji je propisan zakonom. Ovo je minimum minimuma, čak i rogobatni naziv plan generalne regulacije šinskih sistema možda i dat da bi to prošlo ispod radara, jer to neko čuje i kaže, pa što bi mene to zanimalo? Da kažete ovo je plan metroa, ljudi bi se zainteresovali. Da. Ali suštinski ovo izgleda kao da ide ispod radara, približavaju se izbori i onda će to krenuti punom parom i građanima će verovatno biti rečeno, a gde ste bili na javnom uvidu? Evo, udruženje da. Pomeri metro je bilo na javnom uvidu i pozivamo da argumentovano odgovore na naše primedbe. Višedecenijska ideja u pitanju. Postojale su skice, inicijative i tako dalje, najavljivano više puta da će se u izgradnju metroa krenuti. Kako onda dolazimo u situaciju da posle svih tih godina dobijemo eto, tu prvu liniju i takav način, zamišljeni način realizacije u kome nalazimo toliko problema od toga kuda sam metro treba da prođe, pa do načina finansiranja, uvida građana i sl. Pa evo, mi se sa 10 godina ćemo slaviti 100-godišnjicu ideje.
o metrovu, jel? Tamo negdje početkom 30. godina prošlog veka je prva ideja. I to je zapravo bilo dovedeno do jednog veoma visokog na svetskom nivou kvaliteta, taj projekat koji sam spomenuo, gospodina Jovina. I on je bio zapravo pred samom realizacijom, međutim, nije mogao da bude realizovan. Tada je bio raspad Jugoslavije, finansije su bile na dnu i moralo se odustati. Ono što se sada dešava, to je zapravo potreba vlasti da realizuje svoj nekakav projekat i ta prva linija je zapravo posvećena investitorima. Beograd na vodi će poskupeti kad pored njega prođe metro, jel? To je tako, i ostvaruju se pozicije na neizgrađenim prostorima kao što je Makiš ili već tamo uz Dunav oko Luke Beograd i tako dalje, gde se namerava gradnja. Znači, opet je to želja da se zapravo obezbedi investitorima prostor sa jednim posebnim kvalitetom kao što je metro. Pritom je zaboravljen potpuno, zapostavljen Beograd kao grad. I tu jednostavno ne postoji nekakav koncept koji, on je izgubljen. Sada se radi parče po parče, radi se deo po deo, koji zapravo ne doprinosi kvalitetu poboljšanja javnog saobraćaja, javnog prevoza u Beogradu, ali veoma utiče na to da investitori budu zainteresovani da se nešto novo gradi, trebalo to, ne trebalo, ali je to zapravo cilj. Cilj je zapravo nekakva vrsta profita i ta udruga između investitora i vlasti, ne samo na ovom problemu metroa, nego na mnogim drugim stvarima, pokazuje do koje mere je zapravo struka u Beogradu koja nije u institucijama, i građani zapostavljeni, isključeni iz tog procesa, niko ih ništa ne pita. Kako zainteresovati građane? Evo, vi ste, sad kažete, za godinu i nešto prošli put od lične primedbe, jel tako, na jednom uvidu do udruženja građana na drugom. Kako zainteresovati građane? Dakle, bit će im predstavljeno i u kampanji koju pominjemo kao projekat koji je, jel tako, u njihovom interesu. Kao što ste vi rekli, plaćaće građani Srbije deo ovih zaduženja. Zašto se ne zainteresujemo onda da pogledamo da li je to sve po meri, jel tako, građana ili ne, i da prosto utičemo na to, da pokušamo da utičemo? Suštinski postoji generalno i nezainteresovanost javnosti i taj problem što se nešto 50 godina obećava. Mi u kontaktu s građanima, dobar deo građana zapravo kaže pa neće se to graditi, to je od izbora do izbora se čeka metro, uvek su nam delili su nam i neke karte za prošle izbore, pa će sad ponovo i tako dalje. Ali mi pokušavamo da objasnimo da je zaista obezbeđeno finansiranje i da se ovo zaista tiče građana. Građani, s obzirom da i toliko nije u medijima, osim tog biranja kako će da izgleda ta maska vozila, što suštinski ne menja stvari, ne vide u javnosti uopšte, jer gradska vlast ni republička nisu započeli kampanju za metro. Oni, ovo je, da kažemo, zatiše pred buru, gde oni zapravo čekaju da usvoje sve planove, da se dovedemo pred svršen čin i da se onda krene punom parom. Ali tada građani neće moći ništa da biraju. Reći će se izabrana je maska plava, crvena, takva ili ovakva s moje majice, sve jedno. Ali suštinski građani će tad neće moći ništa da biraju i bit će svako ko kritikuje metro, bit će protiv izgradnje Beograda. A mi zaista pokušamo dok je vreme da utičemo na to. Čisto da akcentujem, trenutnim planom koji je na javnom uvidu, čak ni treća linija ne pokriva Vukov spomenik. Jedina dva mesta u Beogradu gde trenutno imamo izrađene delove metroa su Vukov spomenik. Ispod onog Bakroreza je zapravo spreman peron za liniju metroa, tadašnju prvu kroz bulevar, koja je trebala bude slična, da kažemo, kao u Budimpešti, što smo pričali, odmah ispod bulevara.
i u Prokopu postoji kaseta da prođe metro. Kod Prokopa u najboljem slučaju će proći metro za 30-50 godina, dok Vukov spomenik će biti najskuplja stanica prigradske železnice od da li 100 miliona eura, maraka, koliko god je koštala tih 90-ih i apsolutno je zapostavljena. Eto, mi se nalazimo u toj situaciji između dve vatre gde neki kažu pa vi radite za tu i tu političku organizaciju ili za vlast ili za opoziciju. Mi zaista pokušamo kao građani da podignemo tu neku diskusiju. Ja ovim putem zaista pozivam i javnost i stručnjake i vlast između ostalog. Hajde da pričamo o ovim rešenjima. Trebamo da sarađujemo, svi živimo i u ovom gradu i u državi. Nismo nikakvi neprijatelji. Hajde da sarađujemo. I niko nije protiv napretka grada, ali tako i izgradnja. Apsolutno, i zato i želimo da postoji neka diskusija, ali do sad, evo, pružamo ruku, ali do sad nismo dobili nikakvo. Je li ima vremena još, gospodine Bobić, za priču? Uvijek ima vremena. Ono što jeste tu, jedan od problema je, to je malo čas i rečeno, vi imate sad situaciju da je vlast u stvari i republička i gradska stavila potpuno pod kontrolu sve institucije koje se bave tim problemom. Mislim, Urbanistički zavod, Zavod za zaštitu spomenika kulture, sekretarijate koji se bave saobraćajem i tako dalje. I oni izvršavaju te zadatke koje dobijaju kao servis. Struka je u tim institucijama potpuno podređena namerama i potrebama i interesima vlasti i investitora, naravno. A struka koja nije u institucijama, ona može da reaguje i mi čujemo vrlo često stručnjake koji govore i iskazuju svoje mišljenje, a sa druge strane, recimo, Društvo arhitekata Beograda ili Savez arhitekata ili Inženjerska komora i tako dalje su potpuno nemi. Ili fakultet arhitektonski inženjera. Ništa od njih nismo čuli ni za ni protiv. Nemamo ništa protiv da neka od tih institucija organizuje javnu raspravu pa svi kažu da, to je super što je predloženo, ali te rasprave nema. I za razliku od onoga što se dešavalo pre 10, 15 ili 20 godina kada je svaki pokušaj, svaka namera da se nešto gradi izazivala diskusiju, razgovore i uvek je nekakav kompromis nalažen, sada toga nema. Nema zbog toga, upravo kao što smo malo pre mogli čujemo, zbog toga što ljudi suštinski ne veruju da se kreće. Ljudi ne veruju jer su se uverili više puta da je to neostvarivo. Evo, Beograd na vodi, pa ne znam, priča oko gondole, pa Košutnjak, pa Makiš i tako dalje. Znate, kada vama desetak ozbiljnih stručnjaka kaže da je izgradnja tog velikog kompleksa na Makiškom polju ubitačna za vodoizvorište, a da se pritom taj plan uradi, da ga Urbanistički zavod potpiše, da ga Skupština grada usvoji, onda građani kažu da, pa besmisleno je da ja sada nešto radim. Ali to ne sme nikako da tako da kažem, obeshrabri ljude da nastave da pričaju kogod je u mogućnosti da bilo šta na tu temu kaže, ne da govori za ili protiv, nego da se o tome govori. Jer je to jedini način da se do nekakvog stava, zaključka dođe. A šta je, evo da to možda nekoga i pokrene, u slučaju da zapravo ovaj javni uvid ne promeni ništa po pitanju onoga što je na njemu predstavljeno, odnosno sada zadatog plana kuda će i kako ići prva linija metroa, koja je mogućnost i tehnička i je li tako proceduralna da se nešto od toga menja u toku gradnje ili da se modifikuje kada ta linija već bude prošla kuda je zamišljena? Onda nema, to će se graditi. Jer država je zapravo i grad su napravili jedan ozbiljan zakonski prekršaj. Oni su napravili ugovore sa Francuzima, Kinezima, nemam više pojma sa kim. Zadužili su se za dosta velike sume, ogromne sume. Nisam čuo za veće sume od tih. I to već ide svojim tokom. A da pritom urbanistički plan nije usvojen. To je nezakonito, jel? Međutim, vlast sebi dozvoljava taj luksuz da to čini, boreći se za opstanak na vlasti.
I jedino što može da se očekuje, čak i ako se dogodi ovako kako ste vi rekli, da to bude usvojeno, da primedbe ne budu prihvaćene, čeka se neko vreme da se dese neke promene i da se ta cela stvar, nažalost, po ne znam koji put, ponovo preispita i da se uradi na način kako to građanima Beograda, privredi Beograda i sistemu života u Beogradu odgovara. Ja recimo postavljam pitanje zašto naše institucije, naše recimo saobraćajni fakultet, građevinski fakultet i razne druge ozbiljne firme koje se mogu time baviti nisu radile taj projekat, nego je angažovana francuska firma koja nisam siguran koliki uvid ima u potrebe samog grada. Da. Nemam ništa protiv da iskusna strana kompanija francuska, španska ili ruska pomogne našim ekspertima da rade projekat. To je korisno. Mm-hmm. Njihovo iskustvo je ogromno. Da, ali jedno je angažovati savjetnika, drugo... Ali oni nisu u toku sa onim što se u Beogradu zaista dešava. Da, to je kao što smo malo pre pričali. Dakle, mogu nam stranci pomagati o raznim stvarima, ali oni ne žive ovdje. I tako da je to jedna situacija koja čeka neko vreme koje će se najverovatnije dogoditi kada će građani, kada će struka, čak i u institucijama, da kaže šta zaista misli i ja to jedva čekam. Stavim ih u kontekst. Francuska firma Ežis koja projektuje metro nije tu od juče. Ona je projektovala i prethodni plan koji je bio 2011. 12. godine. Oni se nisu pojavili preko noći. To je već 10. godina su tu. Javni uvid traje do 24. septembra. Pozivam sve građane da podnesu primedbe ili da odu do gradske uprave u 27. marta u taj famozni podrum gde je bilo krečenje u ponedeljak, da podnesu primedbe ili pogledaju šta ih očekuju ili pogledaju na internetu. Ako ne znaju šta, nek se jave nama. 12. oktobra je sednica Komisije za planove. Tada je formalno zadnja šansa. Posle toga, na toj sednici se usvajaju ili odbijaju primedbe. Posle toga ide na usvajanje na Skupštinu grada i to postaje formalno plan koji počinje sa realizacijom. Vremena je malo, ali eto, mi smo optimisti, možda nismo dovoljno informisani pa nismo postali pesimisti, što je ovde normalno u ovom društvu, ali hajde da pokušamo nešto popravimo nabolje, da metro zaista bude po meri građana. Upravo. Hvala vam mnogo na vremenu koje ste izdvojili vojica ovog jutra. Hvala i vama na pozivu. Za gledalce N1 televizije. Bila je to naša tema jutra. Nastavljamo novi dan. Budite sa nama do 11.